dragi prijatelji, okupili smo se opet, idemo malo u vožnju. Danas je nedelja. Jutro je oko 7 sati, po 8. Ja sam pokosio. Ovo je Miki, njega znate. A ova crkotina crna, to je Rufi. E tako sad puštam. Ajmo uzeti ključ. Rufi. Moram ovo staviti. Što mi je ovaj srka odnesu svaki put. Kad ga okačim, pošto si ja. I onda je to njom interesantno. I onda ona nazna. Ona ne zna za čega je. Rufi. Obala, ovo, prestane. Ovo je ali babina pećina. Obala. Ну что, люди, видимо, все на воде. Дальше. Хай, чао.